Pa ja sam Gigi Gamer, a danas u današnjoj epizodi ćemo da da gradimo neki mali rudnik. Kao što smo mogli u prošloj epizodi da vidite, gradili smo farmu pumpkina. Ne znam paš kako ovo izraslo, sad ćemo da vidimo, raste, ali u današnjoj epizodi ćemo da napravimo neki rudnik, nije sad ništa to specijalno. Još nisam da sam super odlučio gdje će da bude taj rudnik, ali uglavnom neće da bude posebno, samo što malo. Tek toliko da imamo da tražimo dijamante, ako ne, a možda čak i ajrone. Sve će bude da tražimo u današnjoj epizodi, ali nisam sam pa sigurno da ćemo sve to da nađemo. Zato ću ja da krenem bitno stvari, da ga ukrašavam i tamo da ja razmislim malo gdje će da bude to. Ne znam kako možete da vidite, ali premislio sam ovo što je ovdje bilo. Sad je vuna, a prvi put kad smo to tek uradili nije bilo vuna. Mislim da znam gdje će bude, bit će ovdje, malo sad, ne baš ovdje, nego razmislio sam da prokopamo ovako dolje zemlju i dolje da ga napravimo. Uzao sam vunu čisto da ga ukrasim malo. Vjerojatno svi znate što hoću da uradim. Ja ne znam baš kako se to pravi. Treba mi stik. Stik ću da napravim ovako. Ću ja da napravim banere su ovo, ja mislim. Da, banere. Uzao sam bijeli baner, da li ja to imam 4 banera ili imam 1? Sad se da ukrasim, samo ne znam koju boju imam, crveno on ću, može. Dakle, drugo sad da je crvena, pa ću ga onda plavo, mislim što. Kako sam ja sio ovako. Sad, isti taj. Samo sa plavom. Tu se to samo gore. Ne gore nego dolje. Tako sam htio. Tako da, mislim da smo ga napravili. Ja ću sad da spavam. Treba će mi i merdevine. Ili stepenice. Stepenice. Neću sad baš u ovoj epizodi pravit. Te stepenice. Ali poslušit će za neke tamo druge epizode, mislim se pravi samo od stikova, ja bih rekao. Ne to nego, da, samo se stikova pravi, koliko sam dobio, 9. Pa 9 će biti dovoljno, od prilike, mislim da bi trebalo da bude dovoljno, sad. Imam dosta banera, a to ću nekada odrediti sad. Koji će baner da, zašto znači, će neki da znači za možda baštu, neki za rudnik, ali tako. Ali ovaj baner ću da stavim ovako, možete kroz njega proći, to svi znate. Ovaj će vidjet i what? Da jedan dva ova cijeta pa se samo stekovalo. Tu ću ga premisliti i polako da premim. Ništa. Ništa. Dva. Dva. Ispričat ću vam to u nastavku. Zato mi pogledajte ovaj video do kraja. Malo sam ovo glupo odradio zato što nemam. Nemam ono što mi pod hitno treba. Sad ću ga napraviti. Jako će da bude od dreta, nema vezi. Sad ću da ga napravim, ne znam baš imam li, ne bih rekao imam. E, sad imam. Znači, sad ću vam to objasniti. Šta sam radio ono ispod. Ja sam htio da stavim ispod vodu, svuda ispod, zato što ovo je trebalo da bude farma za drvo. Nekakva farma za drvo, ja sam improvizovano napravio. To nije radilo, pa sam onda pokušao samo da
to nekako prekrijem. I samo se ga prekrio. I jednostavno tu je nastala ta farma koju sad svi znate. Ali uglavnom, nisam baš planirao da tako to odradim. E sad, ovaj rudnik planiram da napravim kao neka velika soba. I onda ima još nekih soba, velikih, koje se samo spuštaju više dolje i dolje. E sad, taj proces je malo težak, ne baš malo, ali malo više težak. Zato što trebam da pravim velike sobe, ali uglavnom ja sad idem samo da uzmem, da napravim, kako se zove ono, pikeks ali kameni. Očekajte samo da premistim ovo, savršeno. Ovdje mi ne smeta, ovdje mi je savršeno. Ovdje sam mogu poći, sad ću napravim pikeks. Evo ga. Treba će mi trapdoor za ovo, da ga prekrijem malo sad nešto. Ja napravim sam ovaj pigdje zato što ću 10 puta brže da kopam. A dužina će mu, mislim širina, će mu biti 3 bloka i svaki sljedeći mu je isto 3. I tako ćemo i zapravo da napravimo runik. Tako ja makar hoću da se napravi. Ovo je da, dva sa strane i tako. A dobro, to bi manje više lagano, sad je raditi zato što se svi strane. Stoje dva. Pa ću ovo iskopati. A ja ću sada kopam neki veliki dio, a vi mi sad čekajte dok ja ovo iskopam. Koga mi jedi, ja hoću da uzmem krve zato što nešto mi se ne da preko noći vamo do moje kuće, pa uzimam krevet, nego mi je lakše tamo fino da zaspijem. I sad ću samo da vam pokažem kako napreduje proces. Zato što malo sam ga napravio drugačije, zato što sam baš rekao da će ovdje. To sam se malo zeznuo, ali nema veze, bit će onda takav. Ovako. Ovdje sam dva bloka skinuo. I bit će svaki ovako. Sad dođe još jedan blok trebam da iskopam, još jedan red. I onda sljedeći red samo da skinem dva bloka i onda da kopam isto ko ovo, svaki put isto ko ovo. Samo što meni će trebati torč, a za torč mi treba ugalj. A za ugalj trebam da kopam. E sad, ovo će već malo minuti biti pošto teško je da se nađe, nije baš toliko jednostavno. Nađemo ugalj, mislim nije jednostavno da nađemo ništa, ali dobro. Da je stavim ovaj krevet, zato što... Odakle, meni dva kreveta, to se pitam. Nije noć, okej. Odakle, meni dva kreveta, kad bih ja to znao. Ovdje sam 4 bloke skopao, nema veze, sad ću da prodržim jedan blok dolje. Uglavnom, razmišljam sam još nešto da napravim. Ovako jedan put, samo jedan blok da bude. A ne ovako ko moj što je 1, 2, 3, 4, 5, 5 blokova što je ovako dugačak. Tako sam zamislio sam da bude ovako jedan blok dugačak, a ne. I samo idem svaki blok dolje, ovako i samo nastavimo dolje. Sad ću da ovaj sad dolaze ona dva bloka dolje. Počinjen je polako, mislim da ne vidim, to mi je malo lošije. Sad ću ovaj ovdje torč jedini što imam, jedini torč što imam ću stavim. Sad ću ja ovo da prokopam dolje, ovako. Pa mi se vidimo kad sve prokopam. Dosta sam prokopao i krenuo sam ovaj moj proces što sam ja htio da radim, kao što možete da vidite, ako se pitate odakle mi torčevi, malo kradem od komšija, nema nešto komšija, neće zamjeriti, dobar je komšija, nije komšija očajan, dobar je.
Jako mi se nisam živio u ovom godinu, na ovom godinu, je dobar sam s nekim dana. A ja se da sam gleda ovaj kopalje. Naišao se, ovdje se neđe čuju zombi, što mi se čini da je neđe blizu spawner. E sad, je li zombi spawner? Nisam stupa se siguran. Ja manje više nisam toliko nešto da bi zombi spawnera. Ali napoljivala zombija ničega ne može da ima na tešnji dan. To je jedina poenta. Znači, ne može nigdje da ima zombija jedni dan. A kod mene drveća nema, tako da nema nigdje lada. Ne može da bude živ pored... Kod mene ne može, zato što nema nigdje lada. Ali ja ne znam šta je... Ovo što se čulo, mislim da je neki zombi spawner. Sad, meni treba torčeva. Zato što... Pa da nije jednostavno ovaj ono strani. Ne bi rekao, jer ne bi rekao, a sam u ovdje došao. I se pravi da bi dao ovo. Ovo je rupe niže nema. To ne znam da se nešto buni u moju glavu. Ali ja stvarno ne znam. Trebaju mi torčevi. Sad ne znam da se ne, ali stvarno ne znam. Šta se čuo ono tamo? Nisam 100% siguran da li je to baš spawner. Možda je spawner, ali možda se ovaj drone ovdje čuo. Ovaj drone, nego kako se zove ovaj. Ne znam stvarno da li je to taj konj. Ili je neki spawner. Spawner bi mi bolje odgovaralo. Ali ne znam baš gdje sam dospio. Sa kopanjem, mislim gdje sam stigao. Gdje sam sada, ako sam ispod ovoga. Ja se mogu sjetiti stvarno da ovdje creeper pukao, dobro. Znači, ako sam ja došao kopanjem ispod ovoga, aj vjerovatno drao, ona ikon. Ali ne bih rekao, zato što čini se da nisam. I to mi se nešto malo izgunjuje. Da li sam došao, da li nisam došao, stvarno nemam pojma. Stavio sam točiće me, ne bih rekao da se ovdje zubi sad mogu stavnat. Sad ću polako da idem da vidim sam da šta puče, srce mi stade. Znači manjče što će ovdje da me zakolje, meni se čini. Zanima me samo ima li kejva bilo čega ovdje, zato što meni bi kejv ili bilo šta. Znate, ne znate vi koliko bi to meni sad ovdje odgovaralo. Znači, stvarno ne znam koliko bi mi odgovaralo. Baš bi mi puno odgovaralo, zato što stvarno... Zašto pravim rudnik da dobijem iron. Mislim, to mi je manje više čitav cilj. Ne, to, ja napravi to. To mi je manje više čitav cilj ovoga. Najviše da dobijem iron. Sad se pitate zašto ti malo bi nam dobije ovaj... Evo pitica, zato što mi treba, jer brzo puknu. A ja hoću sad da baš kopam ono dosta, da ne idem, znate vidje. Sad, nisam što pa siguran. Ako je spawner, savršenstvo bi bilo. Ali nije. Ja mislim da nije. Sreo sam najveću noćnu moru, ja mislim, makar je moja najveća noćna mora. Ne bojte se, nije škola, ne morate se plašiti. Nego kad skopate i nađete na ovo govno, ovo Minecraft sranje tisku. Znači, najveća noćna mora mi je to, čekaj, ovako, zato što uvijek kopam,
uvijek naletim na to i godinu dana mi treba. A ko zna koliko je to dugačko gore, da li će mu trebati 3 godine da sve sušiš ili... A to što pada ono, a to me najviše nervira. Ja se bacam sada još kopanja, a vi sačekajte. Ja sam završio sad sa kopanjem, neću što da kopam, ali razmišljao sam da napravim još nešto, a to je da dovršim onu moju kao biblioteku, mislim, nije baš biblioteka, ali razumijete. A možda sam krenula da gradim, jer valjda se svako sjeća mjesto gdje su bile krave. To mjesto sam srušio, zato što mi nije izgledalo, nije se uklapalo u ostala mjesta. Znači ovce, ograda, svinje, ograda. Samo su krave bile od lišća, ograde od lišća. I onda stvarno sam ih premjestio tu. A to što ovdje došla je vještica, neću sad to pričat, vala sad imate video na kanalu, nisam baš pričao u tom videu, nego pogledajte ga, u tom videu sam vam rekao, taj video je druga epizoda, to je druga epizoda, da, i stio sam baš ovdje da dovršim, znači dolje sam razmišljao da bude ono kako se zove, da bude biblioteka, kao neka biblioteka, mislim, to neće da bude sad specijalno, samo ću to ono i prvjeriti. Nisam sad razmišljao, ako ne vidim spomen, sad ću, a ne bih rekao da je ovdje spomen, to šta, evo ga, i sad ovako ću, jedan blok dolje, ovdje će bude svijetlo, zato što ništa, apsolutno ništa ne vidim. Možda ste vi vidjeli, ali ja nisam vidio, pošto kod mene je, kako se zove, kod mene je otvorena zavjesa i sunce. Tako da ne mogu baš fino sve da vidim, zbog toga sam stavio ovdje tort, zato što ne mogu baš sve fino da vidim. I ne mogu da kopam normalno, zato što ne vidim baš ima li šta, na primjer neka ruda i tako nešto, pa da je samo iskopam posle. Ovako, i bilo samo ovako, ništa specijalno neće bude. Što ono, za prvu ruku. Znači, ovdje, ovako, ovako i evo. Ovo će bude tek, ovo će bude, mislim, to što će bude. Ali samo što ću ga ja posle uređivati tako sve. Sad odak da uzmem one moje stvari koje trebaju. Uglavnom, znači trebaju mi, treba mi kože da napravim još ovih za knjige. I to je meni više to. Trebaju mi dijamanti i obsidijan, ali to će najlakše skupiti. Mislim, to mi je lagano, mislim, nije baš lagano, nego ne znam da sad manje mi se skupit. Zbog toga, what the hell? Ovo je neka slika, ovo je nešto. Ne znam, to ću mi sveći, ja stvarno ne znam šta je ovo. Ali, vidjet ćemo to u sljedećoj epizodi. Uglavnom, ja, ovo mi ne treba, staj ću ga čisto tu. Ovdje čisto... Ne znam, ako mi to mi treba, treba ljudi. Ovo, savršeno, je dobro jedan knjiga, mislim. Vidi, mene da bilo, ja. Vidi, ovo, ja sam uzela ovu knjigu. Nisam to posle sigurno što ti piše, ali neću to još da čitam u sljedećoj epizodi, da, u sljedećoj epizodi ćemo da čitamo, ne znam, još nisam siguran sad šta tu piše, da li to neka kletva možda ili tako nešto, ne bi rekao da je kletva, vidjet ćemo, ne znam. To što vidite, malo sam prehladio.
Mislim, to što čujete. Znači, sad ću da napravim... kako se pravi ono... Mislim da mi trebaju ovog plenkovi. Treba mi dosta drveta. Ovako, sad mogu da napravim tri ova. Mislim, ne mogu da napravim, ali... Razumijete? Šta ću da i ovo će mi trebat? Sad ću da ga stavim samo ovdje u kuću. Kako mene iznervira kad nemam prostora u inventoriju. To mene uvijek iznervira, a nešto nemam kada da pravim sve ovo za inventori. I sad imam stvarno kože. Imam li ja kože? Trebalo bi da imam. Da ja znam, imao sam zadnji put. Ne vidim niđe kože. Mislim da mi je ono u čestrumu, ali neću sad po kožu. Ili u stvari, ići ću sad po kožu pa ću ovako što razit pa ćemo da ga ne znam, nisam to pa se siguran, ne znam da sam imao kožu, ne, vjerojatno sam napravio da sam vidio te kože, pa eto, ovo malo granu, govna na strani. Znači, sad idem gore. Samo ako mogu ja da se popne, da to što smisla, vidite malo, ne baš malo, nego malo više sam smutan, ali dobro. Sad ću dolje da postavim ovdje, sad ću ovdje i čekaj, ovako, možda. Savršeno mi je ovako i to će biti tako ovo za prvu ruku, u prvu ruku. Sad idemo mi da gradimo onaj naš grad. Razmišljala sam sad u ovoj epizodi da napravimo zovrt, mislim da krenemo da ga pravimo. Biće ovdje veliki. Krenut ćemo da ga pravimo, ali mislim, logično ne mogu, neću to sad baš čitavo sad u ovoj epizodi, nego bit će više epizoda, pa ću tako da ga pravim. Uglavnom, ja ću sad polako da krenem da pravim, a vi sačekajte. Ovo, pa... Ja ću između ove epizode i sljedeće da napravim čitavu ogradu, a i nešto ću tu da iskombinujem, ali sad ovo je kraj ove epizode, tako da nadam se da ste uživali, lijep pozdrav i čao!